Dobrodošli u novi cikloverzum. Ovo je prva epizoda u novom serijalu koji sam nazvao Upoznaj Verglaša. Imaćemo goste u ovom serijalu. Nije fair da šira javnost zna samo naše poznate fudbalere, košarkaše, vaterpoliste, jer ipak najsrezaniju muskulaturu i najbolju kondiciju uživaju upravo naši biciklisti. Naš današnji gost nije običan gost, vrlo je poseban. Ljudi moji, bio je prvak Balkana. Ne jedno, ne ni dva put. Trostruki prvak Balkana i pa i sad 18 puta prvak države u biciklizmu. Naš današnji gost je Aleksandar Roman. Čuo sam se s Aleksandrom, malo će kasniti, zauzeti dečko, šta da radimo. Morat ćemo malo da ga sačekamo. Mi možemo među vremenu iskoristiti situaciju pa napraviti nekih par lepih kadrova dronom i tako upotpuniti ovaj snim. Jel me dugo čekaš? Brate, kako si ti tako brzo došao? A pa tu, znam put neki. Ljudi moji! Dragi moji, evo nas na Zmajevcu, idealna lokacija da ugostimo nekog ovako posebno kao što je naš Acke. Htio sam malo i u MTB priču da zađem, možda ne ja lično jer ne vozim MTB, ali evo jednog eksperta iz tog sveta, malo njega da bolje upoznamo, da čujemo njegovu priču, kako je on to sve krenuo i tako dalje. Aleksandar, još jednom hvala ti što si pristao da se ovdje nađemo, što si odvojio vreme, pre svega znam da si zauzet, zgusnuti je saobraćaj kao beton, što bi se reklo. Kaži nam za početak nešto malo više o sebi, koliko imaš godina, odakle si, neka tvoja filozofija. Ništa, prvo hvala na pozivu, uvek mi je drago da se odazovem ovako nekom novom kanalu koji poštuje neku priču koju ja volim, tako da uvek ću se rado odazvati. Hvala, naravno, bit će još, bit će još. Moje ime Aleksandar Roman, imam 24 i uskoro 5 godina, inače sam rodom iz Šida, u Novom Sadu sam nekih 6 godina. I na Fruškoj Gori sam otprilike ceo život, tako da isto i na biciklu. Odlično, odlično. Kaži mi, tvoji neki početci prvi, pretpostavljam, rekao si da si Šida, tu su neki bili prvi zaverglaji napravljeni, malo detaljnije ako možeš od toga, kako si krenuo, šta te je privuklo u ovom sportu? Tako je, pa bicikl mi je znači, od početka života, negde sa 3 godine sam naučio da vozim i uvek, svakodnevnica je bila ići do prodavnice, ići u školu, na trening, biciklom, kao sa drugarima. Kao i svima, da smo bili klinici manje više. Tako je. I onda je došao neki pubertet, drugari malo zreli, neki koji su imali mogućnosti, dolazi vreme nekih motora, skutera i tako dalje. Nije možda da nisam bio u mogućnosti, ali nisam to toliko jako želeo da bih to tako i nastavio. Mada po uzoru na starijeg brata uvek su se tu kretali, on je već tada baš počeo da vozi automobil, a uvek sam gledao ga i sa motorima, međutim bicikl mi je i dalje ostao neka osnova i najbolje sam se osjećao sa njim, na njim. Bio si svoj na svome, što bi se reklo. Neki drugari su tu bili malo ispratili to, pravili smo neke skakaonice, zezali se po kraju, što se kaže, na zadnjak, policajka, klasika, kako to već ide. Jeste puštali bajsano, zaletiš se, pustiš se, skloniš se s njega. Pa to je danas, pa to je danas, pa to je danas, danas isto radio. Ali nosimo kacige, tad nismo nosili kacige, ali sad smo malo pametniji. I ništa, drugara sve manje na biciklu i tražim neku alternativu sa kim ću i dalje da nastavim i tu nailazim pre svega na Mihajla Radovanovića, sina od Slobodana Radovanovića, trenera u biciklističkom klubu Jednota. Pozdrav za Ćobeta. Pozdrav za Ćobeta. U tom trenutku zvanično nije postao biciklistički klub Jednota, tako da sam ja možda jedan od prvih članova koji ga je naveo da osnuje klub jer došao je neki takmičar sam sa željom da vozi. Da. Iskreno nisam znao o trkama ništa, sve što sam prethodno znao o biciklizmu sam čitao neke BMX magazine koji su znači, bili skoncentrisani na neke trikove, skakaonice, a ne na trkanje. Međutim, kod Slobodana on je naravno već dugo vremena bio u trkanju i on je prvo i jedino mislio na takmičarski biciklizam. Krenuo sam sa nekim prvo takozvanom specijalkom, neki mali drumski bicikl. Krenulo je nekih treninga, prvo ja, pa jedan komšija Ćobetov i ja, pa sam tu doveo i nekih svojih drugara vršnjaka. I ništa, došlo vreme za prvu trku 2010. godine. Naravno, nisam znao gde sam došao, više sam gurao bicikl, znam da je bilo neko veliko blato na Sotskom jezeru. I od toga je sve krenulo i nastavilo evo do dan danas.
otprilike u proseku, svaki vikend neka trka. Svaki vikend trka, da. Život je postao ta priča. Inače, da ljudi samo znaju koliko Sloba sad u Šidu ima dece koja treniraju tamo i koliko se ta njegova priča raširila, svaka čast za Slobu. Inače, i za Šid, koji je jedan, pa mogu slobodno da kažem, od jačih biciklističkih gradova u Srbiji, ima dva jaka kluba, možda i tri? Dva jaka kluba. Okay. Dobro, kaži mi, trenutno voziš za koji klub? Trenutno nešto malo više sam o tom klubu. Tako je, nije bio neki dug put. U međuvremenu sam vozio 3 godine u beogradskom Partizanu i u posljednje 2, sada će biti 3. godina u novosadskoj Invicta Bike ekipi. Tu mi je iskreno najlakše, zato što sam ja u Novom Sadu, cijela ekipa je u Novom Sadu, prijatna jedna atmosfera. Zajedno se družimo, treniramo, ideja je bila da isto tako kako je i Šid krenuo, da i u Novom Sadu dovedemo neke nove klince koji će slediti taj put. I tako i ide odličnom putanjom, neki novi šampioni su tu u mlađim kategorijama, vrlo dobra priča. Da, vidim ih na trkama, ima ih sve više, kote se. Jeste. Dobro. Neki tvoj omiljeni trofej, omiljena trka, neki tvoj ponos, neki uspjeh na koji si najviše ponosan, šta bi to bilo? Pa, teško mi da izdvojim jednu, probat ću najkraće moguće, ali razmišljao sam. Svedi možda na tri, jednu izdvoji ipak. Tri, prvo najveće životno iskustvo mi je odlazak na Olimpijadu mladih, 2014. godina. Tu iskreno sam bio još mlad, znači na pragu 17-18 godina, sad kad razmislim u stvari koliko nisam imao pojma ništa, nisam bio uopšte posvećen sportu toliko. U tom trenutku sam bio i naravno najbolji junior i zaslužio sam da odem na te igre, ali nisam bio toliko posvećen. Tamo su ozbiljni već takmičari, zreli ljudi jer mnogo duže su u sportu. I ostvario sam 10. mesto na eliminator trci na olimpijskim igrama. Nikako se nisam nadao. Sam rezultat i dalje na papiru jeste neki od mojih najvećih rezultata, ali sam tu stekao prijatelje što iz Srbije, što iz sveta, koji su evo sada jedni ozbiljni seniorski takmičari, prvaci Evrope i sveta i moji dobri prijatelji. Tako da s njima sam, si u kontaktu. Tako je, na to sam, i to je jedno baš ozbiljno. To je cool, ozbiljno. To je isto jedna od glavnih poenti ovog sporta, je li tako? Apsolutno. I sad danas sutra da imaš love, da poželiš da možda odeš negde preko, da budeš par dana, da istražiš neku regiju, možda imaš kod koga. Tako je, kontakti su tu i pomažemo jedni drugima, tako da to je jedna od najlepših stvari u bilo kom sportu. Dobro, da li je to ta najlepša ili je to jedna od ove top 3? Pa da kažem da mi je to najviše promijenilo život, negde za budućnost, a jedna od, da kažem, najneverovatnijih događaja koji mogu skromno reći da neće niko ponoviti ikad, jeste moje putovanje na Balkansko prvenstvo u Rumuniju, to je ceo taj vikend gde sam, to ima na mom kanalu jedan duži video od pola sata gde sam veče pre trke radio na Exitu, bavio se videoprodukcijom, pa kasno u noć krenuo lagajući ekipu da sam ja već ujutru tamo, međutim sam kasnio ceo jedan dan i nije bilo baš sve po planu, gde mi se sam pokvario auto, uleteo u neke njive, odvalio karter, pa sam na šlep i došao. Avantura, to je već minuta, prava avantura. 5 minuta sam došao pred start trke, gde su svi konkurencija, strani domaći takmičari bili u šoku. Odakle ti sada, iako su očekivali da ću doći, ali ne 3 minuta pred start da obučem dres. Bez zagrevanja sam pobedio tu trku, ne znajući stazu. Tako da to, ne znam, to je nešto najluđe što sam ikad uradio. To vjerojatno samo ti u svojoj glavi tačno znaš kako izgledalo i to je ta neka vrednost. Eto, postoji taj neki video, ali teško je, ali te emocije, eskaliranje od početka do kraja. Dobro, ne mora tri, nek budu te dve, pa nek bude možda egal. Jedna neko novo iskustvo, a jedna neko nevjerovatna priča koju ti tamo znaš kako si izveo. Da. Šta još može da naše gledalce zanima? Mene pogotovo, od mene si jači, od mene si bolji, hoću nešto da i ja naučim, jer eto, ja sam nekako u 30. godina još uvijek ima želju da bude jači. Pokušavam, trudim se. Tako da zanima me, ono što mnogi biciklisti, pogotovo početnici, previde, to je neki recovery period. I možda neka mala priča vezana za ishranu. Otprilike znamo neke osnove, kako to ide u svijetu biciklizma, jel tako? Ali imaš ti neki tvoj lični trik, neku tajnu u ishrani šta koristiš? Možda ima neka namirnica za koju nećeš da kažeš svojim rivalima? Ili možda u recoveryu imaš neku metodu kako malo butkice bolje da se odmore? Daj nam neki hint. Pa vidi, daleko od toga da nešto krijem.
pogotovo što ja nemam neku pretjerano naprednu, neki pristup, prilično sam se zadržao na nekim osnovnim stvarima, ali kao što si rekao, koliko jako treniraš, toliko je bitno da jako i odmaraš. Znači, odmor je podjednako bitan. Nakon treninga i u samom treningu pre svega je naravno najbitnije uneti dovoljno hidrata, koliko se trošimo, i piti dosta vode. Piti dosta vode kroz ceo dan. I nema šta izbjegavati, rafinisanu hranu, prerađevine, sve ono što vidite, što je mnogo upakovano i ima kratak rok trajanja, to definitivno nije pretjerano dobro. Naravno, izbjegavati alkohol i proste šećere u toku dana, izuzev na treningu kada su ti prosti šećeri dobro došli, ali mimo treninga izbjegavamo ih. Tako je, to je nešto osnovno. I mnogi pitaju kao neki suplementi. Suplementi dolaze tek nakon dobre ishrane. Suplementi nikad ne mogu da zamene neki loš obrok, a ne i dobar. Tako da pre svega dovesti ishranu na neki dobar nivo i onda posegnuti za nekim dodacima ishrane. Evo, konkretno, neko moje otkrovenje do sada jeste jedan nov suplement koji se pojavio na našem tržištu, ali ne samo na našem tržištu, to je u stvari i proizvod ovdje iz Novog Sada od novosadskih naučnika, profesora, kreatin je u pitanju. Mm-hmm. Sam naziv kaže da je to kreatin, ali nije onaj kreatin na koji su navikli bodybuilderi gdje svi kažu samo da se napumpamo, zadržavanje vode i slično. Ne, ovo je baš kreatin koji je u poenta jeste ona koja nama biciklistima odgovara, jeste ono više snage i izdržljivosti, tako da vredi probati. Modifikovan u našem smjeru, što bi se rekao. Što se kaže, oni su dokazali da je ovo po prvi put nakon preko 30 godina nov vid kreatina. Znači, ovo sve do sad što je postojalo je bio neki osnovni vid, ovo je prvi put neka revolucija kreatina koji upravo ne zadržava vodu, što je i ono nama najbitnije. Mm-hmm, odlično. Šta kažeš na ovu priču o šećerima? Dosta danas ljudi živi po mojem nekom razmišljanju, malo sam, pošto sam ja zdravstveni radnik, u toj nekoj zabludi da su šećeri baš toliko loši, ne kažem da nisu, ali ja mislim da je caka da budeš u tom nekom deficitu. Znači, šećer ti treba, ali ako ga potrošiš, ne boj se. To je neka moja taktika. Šta misliš ti o tome? Ja šećere stvarno, kao i većina biciklista, konzumiramo ih u nekim enormnim količinama, ali opet nisam gojazan, znači trošimo se. Šta misliš o tome? Apsolutno, apsolutno, slažem se. Pa ispred nas je ono što smo malo pre pojeli, po koja banana, to i dalje šećer, prosti ugljeni hidrat, tako da... Vidim da nas ljudi zaziru od ugljenih hidrata, ima dosta dijeta koje sklanje od njih, beži se, umjesto da je prvenstveno neka aktivnost, znači kreći se, aktivan, troši se, a nije ti baš toliko presudno da ih izbjegaš. Tako je, pa neki koji po meni pogrešni motiv imaju, treniraju da bi jeli, ali to i dalje jeste jedan validan način. Dakle, ako trenirate i potrošite tu brzu energiju, ona vama pre svega i treba da bi napunili te depoje nazad. A naravno, ako imate neki usporen način života i sedite, pa nemate hrane koja bi odgovarala vašem životu, tako da morate biti i aktivni. Tako je. Aleksandre, da čujemo kako je prošla ova biciklistička sezona. Sumiraj nam ovu sezonu u par rečenica. Pa, pre svega izdvojio bih definitivno najvažniji događaj, možda i u istoriji srpskog biciklizma. Organizacija i sam događaj Evropskog prvenstva u planinskom biciklizmu. I to bilo je pitanje kao je li to pravo evropsko, mislim da, to je bilo. Jeste to vi napravili? Da, to je pravo evropsko prvenstvo gdje su došli i olimpijski osvajači, i medalisti i najbolji evropski vozači. Da, sam šlag. I mi. Tako da sve je prošlo baš u najboljem redu. Bilo je ovdje u Novom Sadu na Petrovaradinskoj tvrđavi. Bio sam. Što se kaže, meni sad ovdje u drugoj kući. I izuzetno sam ponosan na sve naše predstavnike, od najmlađih do seniorskih kategorija. Zaista su svi shodno našim uslovima i mogućnostima, svi su dali svoj maksimum i nema šta, moramo biti ponosni na to što smo uradili. I svi takmičari iz Europe bili su kao wow, vi možete da organizujete trku na tvrđavi, baš je bilo lepo i svi su mi ostali zadovoljni, oni otišli kući zadovoljni, tako da... Neki sam primetbe čuo samo vezane za da nije baš bila prava cross-country staza, šta misliš? Pa moje iskustvo na već nekih pet evropskih prvenstava na kojem sam učestvovao,
Takve su staze generalno za evropsko prvenstvo. Njima je cilj da trka bude približena publici, da to bude urbano. Mm-hmm. Tako da, evo recimo primjer koji mi pada na pamet je Bern. Znači napravili su iznad grada u najbližoj šumi koju mogu da nađu. Minimum, lakše mi možda i zbog organizacije. Organizacija, sam dolazak ljudi. Postoje svjetski kupovi koji su mnogo daleko na nekim skijalištima kako to obično bude. Te bude šačica publike. Mm-hmm. To je super za takmičare u smislu staze. Ispuno, ali ljudi tako malo. Je, ljudi malo. Opet, razlika je, UEC je evropska organizacija, a UCI je svjetska biciklička organizacija, ovo organizuje UEC i njima je fokus primarno na urbanizaciji, da to dođe više ljudi, tako da sa te strane je opravdano i kažem, ništa nije bilo različito na odnosu na prethodne takmičenja evropskog prvenstva, tako da staza je skroz u redu bila. Verujte da nije bila ni malo laka. Gledali smo snimak, ti si nas upoznao, neko te snima s GoPro kamerom. Da. Ta čast pripala, nisam ni očekivao. Ko veli, ovaj je domać, ovaj lomi, ajde. To, dobro je, da, dobro je to ispalo. I malo mi je žao što i dalje nije bilo naše domaće publike toliko. Stvarno ima. Da, pokušali smo, ali naš, ljudi možda, nije kod nas biciklizam još uvijek na toj nekoj lestvici kao neki drugi sportovi, zato ovaj kanal i postoji. Tako je. Bio sam na trci, gledao sam događaj, bilo mi je fascinantno, ja nisam u MTB priči, to je bilo nešto strmo nizbrdo u jednom delu, ne znam koji je to deo, stručno na Petrovaradinu, tu je blizu ulaz na main stage kad idete na exit za ovu našu urbanu publiku. Dosta strmo, već onaj prvi ima čist vid, kad on podigne prašinu, drugi već ne vidi ništa. Kako? Jeste, bilo je dosta, da kažem, gadno za ove koji su bili iza, pa još kombinacija jednog malog dela staze gdje je voda prskala od gore da rashladi malo. Mm-hmm. To je bilo onako zacementirano na takmičarima. Ali sve u svemu, problem, da kažem, problem karakteristika lake staze je u stvari teška trka. Mm-hmm. Jer nema mnogo prostora za odmor, a tako je bilo i ovdje. Pun gas, znači ako nema dugačkih uspona, isto tako nema i dugačkih spusteva gdje bi se obično odmorili. Tako da je to konstantno napor bio i izuzetno je teška trka bila. Osjetio si malo snagu i ovih najjačih? Apsolutno. Bilo je zverki? Apsolutno, kao što sam malo pre rekao, zadovoljan sam svim. Držao sam čak na obe trke i na timskoj štafeti i na pravoj kružnoj trci. Sam prvi krug završavao sa manje od minut za ostatke iza prvih, što je za mene bilo onako jedno prijatno iznenađenje i jedan podstrek za naredne trke. Da, naravno oni su uslovi u kojima ti ljudi treniraju i kako je razvijen biciklizam u nekim zemljama je neuporedivo, ali nadamo se da će se i to promijeniti. Koji su neki planovi za sljedeću sezonu? Pa, hajde da ne zvuči nešto toliko senzacionalno i prepotentno, ali cilj mi je da postanem najtrofejniji po pitanju državnih prvenstava ikada u istoriji naših takmičara. Do sada je to moj samo trener. Samo imaš 18 zlata, ali tako? Tako je, da kažem, 18 puta sam imao period od 365 dana, 64 dana gdje sam mogao da nosim majicu državnog prvaka, a jedino ta veća cifra je pripala mom sadašnjem treneru, Bojanu Đurđiću, koji je 19 puta to ostvario. Pa eto, nadam Bojane, se da ću... ne zadugo, ja bih rekao, da. Ali... Eto, nadam se da ne zadugo, da. Okej, okay, držimo fige. Pazite sad ovo, mimo biciklizma, uvukao si se i u rally priču. Nije ti bilo dovoljno što radiš na exitu, što se baviš fotografijom, što imaš svoj YouTube kanal koji ćemo malo detaljnije da spomenemo malo kasnije. Takmičiš se u elitnom nivou i ti još uđeš u rally. Kako, zašto? Daj malo detalje o tom. Nije to previše retka pojava, ni kod nas, a inače i u svetu, čak postoje... Znaš Laudu? Pa eto, recimo. Pozdrav za Aleksandra Dimitrijevića Laudu. Tanasije Kuvalja je jedan od u našoj skorijoj prošlosti najuspešniji bio i u Jugoslaviji na drumskom biciklizmu, tako isto i u automobilizmu. Jednostavno neka potraga za novim izazovima, za avanturom, kao što sam počeo malo i duatlon, i trčanje, i polumaraton. Slažem se, automobilizam nije toliko neki sport izdržljivosti u smislu na kakav smo navikli, ali neke tehničke sposobnosti... Put. Da, put. To put, samo mi daj put, belu liniju. Krećeš se.
tehničke sposobnosti koje ja ponajviše volim, pogotovo u planinskom biciklizmu, gde mogu iskreno priznati da više volim da treniram tehniku nego same fizičke sposobnosti, pa isto je tako i u automobilizmu gde se uvek traži onaj milimetar staze, bolji prolazak kroz krivine i slično. To je ono što ja volim. I eto, te neke sitne margine koje pokušavaš da izvuči. Tako je, otuda sam u tome, a i jednostavno okruženje, prijatelji su mnogo bliski tome i eto, navelo me jednostavno na to, ali i dalje biciklizam će ostati uvek nešto bez čega ne mogu. Definitivno automobil nije nešto što deset dana da ne sednem u auto, jednostavno nije to nešto što mora, da. Ali dva dana bez bicikla je već kriza. Već je kritika, da uvati nedelju dana da pada kiša, pa možda bi mogu posjetiti neku psihijatrijsku ustanovu tim danima, da. Zaista onda možda imam neku dijagnozu. Dobro, želimo ti uspeha puno i u tom polju, ali ostani ti nama malo više u biciklizmu. Naravno, hvala. Pa sad ovo pitanje, vezano za ovu našu lepoticu, Frušku goru. Ja verujem da i ti kao većina, svi smo u blizini opčinjeni ovim i zahvalni pre svega što imamo ovaj lokalitet dostupan na dohvat ruke. U jednoj rečenici, šta za tebe predstavlja Fruška gora? Pa u jednoj rečenici, tu sam definitivno ceo život, to je sloboda. A da ne zvuči da smo neki pacijenti, što u neku ruku jesmo, nije lek, ali melem, nismo. melem za dušu. Melem za dušu, ajoj, slažem se, da je na leba mažeš. To. Dobro, Aleksandre, za kraj, imaš 30 sekundi da ubediš ljude zašto baš biciklizam. Ti kaži kad počinje vreme. Ajde, evo, idemo. 3, 4, sad. A okruženi smo ljudima koji love sve nešto, karijere, novac, da je najbitnija stvar na svetu, ali definitivno da nije, jer svedoci smo i znam mnogi ljude koji su vrlo uspešni i imaju mnogo novca, ali nakon mnogo godina kada su to ostvarili su tek onda počeli da voze bicikl i njihova poruka je jednostavna ka meni bila svaka tebi čast, gde nemamo te milione, ali vozimo bicikl, tako da to je nešto što treba svi da teži, što pre shvatite da treba voziti bicikl, bit ćete bogatiji. 30,95 stotinki. Čekaj, bogatiji moram onda odseći. To sam poslednje rekao. Bićete. Neverovatno. Vozite bicikl, bićete. Hvala ti puno na ovom današnjem gostovanju. Hvala tebi. Želja je bila da se malo, da malo ljudi upoznaju bicikliste, ljudi iz te sfere, po meni možda, nek se ne naljute ostali sportisti, možda i najjače sportiste, najjače persone, kako fizički, možda tako i mentalno. Tako da imam u planu još neke kerefeke na kanalu, možda neki challenge na Fruškoj gori kad budeš imao vremena, neke male deonice, malo se potrkamo, uključimo još nekog, sve je u fazi razvoja, tako da ako budeš zainteresovan, tu sam, naravno. Čućemo se. Sve najbolje u daljoj karijeri, budi nam dobar i vidimo takođe, se. Takođe, hvala i pozdrav za gledalce. Pozdrav za gledalce. Ovo je bio Aleksandar Roman. Nadam se da vam se svidela ova priča, da ste pronašli inspirativnom. Aleksandar ima svoj YouTube kanal koji se isto tako zove Aleksandar Roman. Zapratite ga, ima dosta zanimljivog sadržaja, pogotovo ako ste ljubitelj MTB biciklizma. Sve informacije bit će u opisu videa. Pomozite ovaj naš kanal, lajkujte, šerujte, kliknite na zvonce da zapratite kanal, da vam stigne obaveštenje kad izbacimo novi video, da budete u toku. Najbolja pomoć kanalu bi bila da pomognite kanal nekom simboličnom donacijom preko dinarskog žiro računa ili putem PayPala. Ja vas pozdravljam, vidimo se u nekoj sledećoj epizodi.